Dobar dan, dame i gospodo. Moje ime je Danijela Milanova. Tema današnjeg regiona je kulturna i turistička razmjena između Kine i Srbije. A na tu temu danas razgovaramo sa Jelenom Despotović iz Instituta Konfucije u Beogradu. Moje poštovanje, hvala vam što ste sad odali poziv. Dobar dan i hvala vam na poziv. Air Srbija će od 30. septembra uvesti direktne letove između Beograda i grada Guangzhou na jugu Narodne republike Kine. Već dvije godine Air Srbija leti za Tianjin. Koliko je važna povezanost sa Kinom na ovaj način? Pa zapravo ovi novi, da kažem, nove veze koje se otvaraju su nova vrata za sve one koji žele da putuju u Aziju, kao i za one koji žele da putuju u Evropu iz Azije. Mislim da je ovaj dokaz kolika je potreba za tim novim letovima, s obzirom da se otvara i let do Guangzhoua, zato što veliki broj kineskih turista u tome vidi priliku isto da dođe u Evropu, s obzirom da mi nemamo, naravno, vize za njih. Oni mogu da dođu do mjesec dana turistički ovdje i da obilaze Srbiju ili region, znači tamo gdje je bezvizni režim za kineske državljane. I na taj način ovi letovi zapravo nam otvaraju, ne samo, da kažem, to je naravno jedna ta priča što se tiče turizma, ali i s druge strane svi poslovni ljudi koji žele da ostvare neke kontakte sa Evropom, dolaze sada u Beograd. Kad kažemo regionu, oni odatle dalje idu, naravno, i u Hrvatsku, i u Bosnu, i u Crnu Goru, i u Makedoniju, i u Sloveniju. Znači, na sve te strane, jer smo mi trenutno sada najbliži, da kažem, za njih i uopšte za saradnju sa svim tim, kako se zove, zemljama, jer pre su morali ti letovi da podrazumevaju da idete u neku drugu, ne znam, Nemačku, Poljsku, Francusku, gde god, pa da presedate da dolazite ovamo. Međutim, sada je on mnogo brže, skraćuje naravno vreme puta, olakšava njima, jer definitivno je mnogo lakše kad imate jedan let, pa onda posle dalje, jer ovde kod nas je sve blizu, pa možete i kolima ili kako god se već organizujete, tako da svi oni su, koliko sam i ja iz svojih, da kažem, razgovora sa Kinezima, veoma zadovoljni što postoji ta mogućnost direktnog leta, jer im olakšava uopšte i dolaske na poslovne sastanke i bilo kakvu saradnju između, naravno, Srbije i Kine, ali ja sad to malo onako proširujem, kažem, Evrope i Azije, jer definitivno se otvaraju nova vrata u Evropi za Kineze i naravno za naše ljude sa ovih prostora u Aziji. Poslednjih godina kulturna razmjena Kine i Srbije je sve jača, a popularnost kineskog jezika i groznica zbog srpskog jezika nastavljaju da se intenziviraju u obe zemlje. Može li se očekivati da će kineski i srpski mediji pojačati svoju razmenu i izgraditi most koji će povezati duh naroda dve zemlje? Pa ja mislim da se na tome već radi, s obzirom da je veliki broj, evo, i mene su baš kontaktirali neki kineski novinari, oni zaista žele da upoznaju Srbiju, srpsku kulturu, način života u Srbiji, ko su ti današnji, da kažem, Srbi, kako oni žive. I njih je upravo to zanimalo, to su i bila neka pitanja na koje sam odgovarala kada su mi postavljali pitanja. To je naš svakodnevni život, kultura hleba, pošto je, jel, kod nas, kod njih je pirinač, kod nas je hleb, pa zašto, kako, koje vrste, način na, znači, koje restorane bismo preporučili. I to su sve radili ti ljudi koji se tamo bave novinarstvom i inače medijima, da bi plasirali neke, da kažemo, nove vidove i za kineski kinarod. Znači, šta nove vidove tog turizma, šta oni sve ovde mogu da vide, gde mogu da odu, šta mogu da probaju, šta će moći da upoznaju. Sad, to je ta opet jedna strana turističke priče, a ako pogledamo i kulturnu razmenu koja je sve bogatija, pogotovo evo od kad je ovaj kulturni centar počeo da, kineski kulturni centar na Novom Beogradu je počeo da organizuje brojne isto kulturne manifestacije i događaje, i zaista veliki je broj trupa kineskih koje dolaze u Srbiju, koje izvode različite i predstave i koncerte, imamo i umetničke trupe sa različitim performansima koje smo mogli da gledamo u protekloj godini. Zatim evo sad će biti i neke izložbe u novembru, i to umetnika iz njihovog grada sa severa Čangčuna. Znači, različite su, hoću da kažem, te mogućnosti i prilike koje se otvaraju jednoj i drugoj strani da tako kažemo, sve te sadržaje i prikažu i pokažu i približe i nama, ali s druge strane ja uvek napominjem da se i mi tako približavamo i Kinezima, ali i Kinezi nama. Eto.
Decenijsko postojanje Konfucijevog instituta simbolizuje naše čelično prijateljstvo i iz dana u dan pokazuje da je razmjena kultura naša dva naroda veoma živa i intenzivna. Da li mislite da je institut jedna jaka spona između Kine i Srbije? Pa da, mislim, institut je osnovan zapravo 2006. godine, tako da je osoći skoro već dve decenije, 20 godina postojanja, i mislim da je u svom radu zaista dokazao koliko je značajno imati takvu instituciju i na takav način zapravo prikazivati i približavati kulturu jednog naroda nekome, eto da kažemo ovdje u Srbiji, građaninu koji jednostavno je željan da upozna neki drugi jezik, neku drugu kulturu, neki drugi način razmišljanja i logike. I kako se zove, mi smo eto kroz ovih, da kažem, već znači 18 godina praktično, zaista kroz različite kulturne sadržaje i sve ono što smo organizovali i u osnovnim i u srednjim školama i uopšte, da tako kažem, u Beogradu i u drugim gradovima i u Nišu i u Kragujevcu i širom Srbije, pokušali da što više približi upravo te, da kažem, kulturne aspekte i uopšte samu kulturu kineske civilizacije, koja je zaista onako izvanredna, i iz mog iskustva i uopšte, da tako kažem, saradnje i sa našim ljudima i upoznavanje Kineza i naših ljudi, i jedna i druga strana su uvek bile izuzetno srećne, radosne i oduševljene što imaju priliku da dođe do te saradnje, komunikacije i uopšte tog razgovora, jer je, mislim, mi učimo po mom mišljenju tako što jedni sa drugima razgovaramo. Isto to je upravo ovo, razgovor negde kulture i jezika koji mi prikazujemo, pokazujemo, približavamo svim ljudima, ne samo u Beogradu, hoću da kažem i šire, u celoj Srbiji, jer cilj instituta jeste upravo to, da na neki način što više ljudi se upozna, ali na pravi način, hoću da kažem, upozna sa jednom kulturom i civilizacijom koja zaista postoji već, mislim, hiljadama godina, tako da to je, nije zanemarljivo ni u kom slučaju. Naravno. Da li je moguće povećati razumevanje srpske omladine o Kini kroz lično iskustvo kineskih modernizacijskih dostignuća, čime bi se povećala njihova pažnja i učešće u saradnji između Kine i Srbije? Ja moram da kažem da mislim da jeste, i pored toga što smo danas svi previše okrenuti tehnici i digitalno je doba u ovo u kom mi živimo, ali i dalje prepoznajem i kod studenata i inače kod polaznika koji dolaze u institut i kod ljudi koji se zanimaju za Kinu i kinesku kulturu i uopšte za kinesku civilizaciju, da su oni spremni da tako kažem da urone u taj svet i da su spremni zaista i da uče i da rade, a iskustva koja mogu da imaju i ovde i naravno da dobiju još sad je zaista mnogo više prilika nego što je bilo samo pre 5 godina, da ne pričam o tome pre 10 godina, da ne pričam pre 20 godina kada je institut tek otvoren, o toj prilici da neko ode u Kinu. Danas je to, čini mi se, mnogo jednostavnije, mnogo je negde bliže, tu su, znači iako je to sad da kažemo 8000 milja daleko od nas, ali opet su tu, nekako su nam blizu, i ako samo prošetite gradom i vidite koliko je novih kineskih restorana otvoreno, koliko je novih ovih čajđinica, znači samo po centru, na svakom ćošku sada već imate, i zaista veliki broj ljudi je zainteresovan za to. Zanima ih šta je to, šta se tu dešava, šta ti Kinezi rade, nisu to, mislim, iako zvuči i egzotično ponekad i da tako kažem i zabavno verovatno nekome, mislim da zaista mladi imaju danas bar priliku i naravno i preko telefona i kompjutera i bilo čega, zato i kažem u digitalnom smo dobu, imaju priliku da se i oni još više upoznaju sa tom kulturom i civilizacijom, jer takve su platforme napravljene i za učenje kineskog jezika i za inače čitanje o njihovoj filozofiji, istoriji, ma mislim sve što čovjek može da kažem da zamisli, dostupno je sve, sad samo onaj ko je zaista željan i zainteresovan da se time bavi, sigurno sam da može i da se približi i da se upozna i u krajnjoj liniji da ode do Kine, pa da onda to doživi baš onako uživo, što kažu, neposredno. Ovo bi bilo sve za ovo izdanje emisije Region. Vama hvala još jednom što ste bili moj današnji gost. Hvala. Mi se slušamo i sledeće srede, a vi ostanite uz program Welcome to Fun Radio. Prijetan ostatak dana.